Da nastavimo odmah sa pitanjima. Anđela, dao sam ti reč, izvoli. Dobroveče, Milane. Dobroveče. Tebi i svim gledalacima. Pa ovako, ja bih se prvo složila sa Miličinim komentarom, a drugo, ja vjerujem MC Aleks. Nažalost, sad iz ove perspektive, kada to čujem, ja ne vjerujem. Ja samo ne vjerujem s Matorom, u ostalo joj se vjerujem. Dobro, da. Sad tu, ne, stvarno. Što se tiče tog komentara, znam da Aleks ne bi slagala, kao što nije slagala ni za Milicu, kada je njoj Milica pričala neke stvari vezano za mensura, za taj njihov odnos. Tako isto za ovo sam 100% sigurna da Aleks ne laže. I sljedeća situacija. Mene jako iznerviralo to što Dejan ima konstantnu potrebu. Sad će on opet da misli da je ovo zbog Dalile. Ne, nije. Ovo je objektivno gledanje situacije. Vjerovao ti ili ne, ne zanima me u stvari što ćeš ti da vjeruješ, nego eto čisto da ti kažem. Nervira me to što evo Milica sustala nešto da iskomentariše djevojka, prvenstveno nije se javila za komentar, Milan je podigao. Ti si odmah uzeo njoj... Javila se, nemoj tako. Dobro, javila se. Dobro. Svakako, Milica se ustala kao svaki drugi za drugar koji će da prokomendariše tvoju temu. Ti si odmah uzeo njoj da aludiraš na Minu i na neku mensurovu bivšu preboljenu ljubav ili vezu ili u zadruzi. Nije ni bitno. Ja se ustrem da iskomentarišeš, meni aludiraš na neke stvari, ja ti iskuliram sa čekaj samo da završiš. Budi parlamentaran. Samo Milano se obrati. Budi parlamentaran. Idem samo na cigaru, ne mogu da slušam ekipu kod bazena koja se druži zbog sunčanja. Samo da zapalim cigaru. Znaš, važno druženje, sunčanje, ne mogu ja to. Moram da zapalim cigaru, ta fake sunčanja. Mi bar fake delomimo ruke, noge i slične stvari zarad nekih drugih stvari, tako da ti ja odmah pojasnim. To moraš da znaš. Nekada sam ti vjerovala, bilo mi te žao, zato što jesi bio žrtva odnosa sa Dalilom, da jesi, i to sam baš danas komentarisala, ali sada nisi žrtva i nećeš biti žrtva, zato što si srećan, u srećnoj si vezi, imaš djevojku koja je zaljubljena u tebe, koja je stalo do tebe, a ti ne daješ ni 50% onoga od sebe što si davao nekad odnosu sa Dalilom i da, to je opravdano. Naravno da ni njoj, ni narednoj nekoj djevojci, ni onoj tamo sljedećoj, ni narednih par veza nećeš moći da daš 100% sebi. Pitanje je kada ćeš moći ponovo da daš 100% sebi, biti iskren u onome što radiš. Sada nisi iskren. Ovo što se sinoć dogodilo, iz ovoga što ja čujem, ja vidjela klip, nisam, niti sam pratila tu situaciju. Po ovome samo što čujem, a vjerujem da ćemo sigurno vidjeti neke stvari već sutra večer, znam da je to bilo ubijeđeno. Sam samo zbog toga što si vidio da je Dalila zaplakala i da je dalje boli posle svega što je Filip njoj uradio, preko čega je na njemu prešli, preko čega će sutra možda ponovo ili neće preći. Pokazuje da ga voli mnogo više i da je mnogo više stalo nego što je ikada bilo stalo do tebe. Da, voli te. To je moj mišljenje. Iz ove priče ja budem li ja. Ali jako ste bilo to što ima potrebu stalno ljudima da ludi da nešto. Zašto ne dođe na... Čekaj, zašto na primjer... Ružo, zašto na primjer Marku Đedoviću ne dođeš aludiraš na nešto? Nego dođeš meni, Milici, rešički, ženama, generalno. Ali Marko je rajska duša, šta je rekao? Zašto ne dođeš nekom muškarcu? Šta je rekao? Đedović ste najbrutaliji u ovoj kući komentariše. Ne tebe, nego sve nas. Šta je rekao sad, Marko? Ne mislim u ovoj situaciji. Marko, šta je rekao? Ja ništa video, nisam ne komentarišem. Videla je MC Aleks mi rekao. Da li on tebi nekad ovako aludira na neke stvari, a imao bi verovatno na šta, kao svima nama? Imao je, imao je. Odgovorio sam ja Marku kada su imali raspravu. Imao je moment, ali nikada sa žarom koju ogovaraš Milici i onda ha, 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 kao sa strane. Evo, sad ću s Markom. Vidi da ti kažem, sa tim dodatnim reakcijama koje tu oponašaš, radiš, pokazuješ zapravo koliko tako je, Milane, potvrđuješ. I da, posuđala sam se sa Mićom samo zbog toga, zato što ja ovo stvarno mislim, a ne zato što imam nešto protiv tebe, to moraš da znaš. Ja sam prva koja je tada, kada je Dalila tu uradila, rekla katastrofa, odvratno. I zauvijek će mi taj postupak biti odvratan, ali u ovoj situaciji je Milica i Aleks su 100% u pravu za ovo što su rekla. Mi ćemo to vidjeti već sutra večer. Je li Dalila u pravu za sve što kaže? Deniz, je li Dalila u pravu za sve što kaže? Ne, nisam ni ja, nisi ni ti. Uzmi pa baci na mesto. Ne, zato što sam bila istara na kreveta zbog određenih situacija. Eto vidiš, ali mene to ne boli, moram odmah da ti kažem da je to nešto što sam ja prihvatila i milion puta rekla da je to tako. To je bilo na početku. Zato što Miljana, on ne zaboravi ništa što ima veze sa Dalilom. Razumiješ, on neće zaboraviti kroz narednih par godina i to je opravdano. I žao mi je što nisi 100%, ma nisi ni 50% ispred prema. Ali opet ustajem da mi komentarišu ljudi koji u svojim ljubavnim odnosima imaju neuzvraćenu ljubav od svog partnera onoliko koliko oni čekaju. Ja imam, ja jeste, ja sam povrijeđena, razočarana, jesam. I onda ustajem komentarišu kako ja Aleksandri ne mogu da pružim ljubav. Pa ja Aleksandri pružim ljubav veću nego što ste vi doživjeli ovde. I više nego što predstavljate. I veću pažnju obraćam na nju, 24 časa gledam nju i sve mi interesuje. Ono što sad ja možda dobijam ili čak i približno onome što ja sada dobijem. Tako da moraš to da znaš. Okej. Dalila, dobroveče i tebi. Tiše. Izvoli, Dalila. Ove godine najveći šamar koji je mogao dobro. Dobroveče, Milane. Dobroveče, tišina ljudi. Deniz, lepo sedi za sto. Slušam, evo, večeras svašta nešto.